Normalno da nas to obavezuje da i 2016. odradimo tako kako smo već krenuli i navikli. Opet smo uradili jedan ambiciozan program, predali lokalnoj samoupravi, oni su, bar ta odbornička većina, dala saglasnost na taj program. Opet je tu zaplanirano da se sa još većim iznosom para ide u investicije, dakle u planu je nešto preko 41 milion dinara. Opet se planiraju tih 10 miliona za sređivanje parka oko Kule. Planira se kupovina dva vozila, jedna je autocisterna i jedna mašina, višenamenska mašina, takozvani skip. Uz sve ostale manje investicije, to je plan od 41 milion dinara, što je najveće investiranje primetiti do sad. Normalno da se opet ostvari dobit koja bi trebalo da opet bude dvocifrena, je li tako? Ambicija dobra, namera dobra, iskustvo koje iza nas stoji, valjda će nam pomoći da i tu godinu završimo uspešno i da na kraju te godine opet konstatujemo da je to bilo dobro i da izrazimo zadovoljstvo.